Kakav jun za srpski sport? Baš tako je moj kolega Slobodan Šarenac završio prenos ženskog košarkaškog finala pre dve večeri, a onda su se naše devojke popele na evropski tron. A šta su nam samo priredili naši sjajni sportisti ovog meseca? Mladi futbaleri, odbojkašice, kajakaši, vaterpolisti, zlatna sambo devojka, strelci, svi su podjednako krivi za osmeh koji nam ovih dana ne silazi sa lica. Na čuvenom balkonu gužva, a na balkonu ćemo pozdraviti i one koji su se prvi put na njega popeli i to pre dve decenije. O manifestaciji Zlato iz Atine, o pobedama, uspesima srpskog sporta, onim prošlim i onim budućim. Ovoga jutra razgovaram sa Zoranom Sretenovićem, članom čuvene selekcije iz 95. i damama koje su nas učinile toliko ponosnim i toliko srećnim u studiju jutarnjeg programa Pravo sa balkona Skupštine grada stigle su Marina Maljković, selektor zlatne košarkaške reprezentacije Srbije, krunisane kraljica starog kontinenta. Dobrodošli, Marina, sve čestitke. Tu je Kristina Topuzović, najmlađa košarkaška kraljica Evrope i jedna od pet najboljih igračica ovog šampionata, naša Sonja Petrović. Dobrodošle. I sve čestitke još jednom. Videle smo se, Marina, 28. maja na ovom istom mestu. Tada smo vas pratili na ovaj šampionat. Kao i uvek, sa vašeg lica nismo mogli da pročitamo ni jednu suvišnu emociju. Smijete se sada. Hvala vam na tome. Kako vam danas sve ovo izgleda? Jeste li bar malo svesni iz svega što ste nam priredili? Pa evo, moram prvo samo da iskoristim priliku da kažem da mi je izuzetno drago što i potpuno slučajno što pored mene sedi veliki košarkaš Zoran Sretenović. Jako mi je drago što je ovako ispalo kod vas, što smo svi zajedno gosti. Oduševljenje traje, trajaće još. Da, sad smo doneli zlato, napravili nešto što sada svi kao, napravili smo čudo. To nije čudo, ništa se ne dešava slučajno u životu. 4 godine je puno, puno rađeno da bi se ostvario ovaj rezultat. To što kažete, puno je rađeno i veliki su to napori, je baš to možda i mi svi prečesto zaboravljamo i nepravedno ne razgovaramo o tom napornom radu i kada nije medalja i kada je četvrto mesto i kada je peto ili osmo, kao što je to bio slučaj. Koliko daješ, toliko dobiješ. Je li istina ono što je Sonja rekla sinoć i što je ponavljala svih ovih dana? Jeste, zaista je tako i ja sam ponosna na njih jer su one zaista, kao što ona rekla, sve dale za Srbiju. Evo, primer, ona praktično nije ni trenirala, kod uzimamo njen primer, bilo i drugih devojaka koje su imale neke slične probleme, ali kad je već tu, znači, imala je problema sa kolenom, recimo, svaki dan na Evropskom prvenstvu, posebno u ovoj završnoj fazi, nije se dovodilo u pitanje. Ona je toliko želela da igra utakmice i, ajde da kažem, pravili smo neku kompenzaciju da preskoči trening samo da bi igrala svaku utakmicu za Srbiju. Znači da, sve daju, davale su sve od sebe za Srbiju. Kristina, najmlađa naša reprezentativka, kakav je pogled sa balkona? Pa nalep. Ne znam, ne mogu da opišem to što sam doživjela, jer ipak ja sam najmlađa u ekipi, imam tek 20 godina, a doživjela sam ovo da se popnu na balkon. I za malo da postaneš futbalerka. Ti sad nije žao što si izrasla naglo. Ne. Sad sam presrećna što sam u stvari počela da treniram košarku. Sonja, tvoj pogled sa balkona i tvoj pogled na ove dane iza nas zaista sijaju zlatnim sjajem. Pa jeste. Evo, iako ne spavamo puno, ali dobro, polako počinje sve da se sleže i svi utisci. I mislim da doček, izlazak na balkon je stvarno nešto što će nam ostati za ceo život i što će u svakoj nas karijeru obeležiti i stvarno predstavljati neki vrh. Tako da ceo uspeh mislim da je stvarno nešto što će nam trebati dugo vremena da shvatimo što smo postigli, ali kao što sam rekla, imamo 2 godine dok smo aktuelni šampioni, tako da verujem da ćemo uživati na pravi način. Sigurna sam to koliko si ti bila dobar organizator naše igre na ovom prvenstvu, možda se krije iza toga što si ti student FON-a, bila si Vukovac, pa sad studiraš fakultet organizacionih nauka, govoriš 3 jezika i to ono što Marina kaže, ja ne želim da treniram i ne treniram prazne ličnosti. Sve je to deo ove formule koje je na kraju dobila. Sonja, sa 23 godine umalo da završiš karijere, a to te sada na krovu Evropi. Pa jeste, da kažem, moj put je prvo bio vrtoglavo na gore, onda
su me zadesile dosta neka nedeća koje su tako naterale da preispitujem svoje odluke, svoje izbore, ali sve se vraća i stvarno, eto, da ja sa 25-26 sam doživjela najlepše svoje košarkaške godine i stvarno uživam u igri više nego ikad. I mislim da eto, ova sezona će mi biti za pamćenje i ne verujem, zaista sumnjam da ću ikad nadmašiti. Ne pamtimo da nas je neko zlato radovalo više koliko ovo vaše, a onda, evo, sasvim slučajno ili ne, kao što Marina reče, podudara se sa jednim drugim zlatom od pre dve decenije, gospodine Stetenoviću, 95. Atina, Litvanija i tadašnja Savezna Republika Jugoslavije. I svega toga ćemo se prisjetiti 2. jula. O kakvoj manifestaciji reč, šta ste nam to spremili? Pre svega opet akademija, gde će biti prikazani detalji sa tog prvenstva i ponovno taj izlazak na balkon. Na okupu momci, zlatni momci te generacije, ko će sve biti? Ja sam jaču obavezu, imao je medeni mesec, tako da nije mogo da... Kako je vama tada sve to izgledalo? Jeste li već iz aviona mogli da naslutite šta vam? Da je ludnica, da je grad pun, da je aerodrom pun. To sve je nešto ne možeš da shvatiš dok ne vidiš šta se zapravo događalo. I to je ona prava stvar što je spontano došlo do toga, do tog druženja, da kažemo, naroda i naše ekipe koja je osvojila tu medalju. To zlato prvo posle godina mraka, izolacije, sankcija. Upravo zbog toga i svega toga, svih tih dešavanja i svega toga možda je, jer kad pogledamo ovako evropsko zlato, nije ništa vrednije od recimo svetskog zlata, ali sve ta dešavanja u tom periodu dovele su do toga da to zlato bude možda jedno od najznačajnijih. Biće je to pravi spektakl, biće muzike, biće gostiju i naša mlada Nataša Kovačević, košarkašica, će vam se pridružiti. Svakako, ispratit ćemo mi sve to još malo da se posvetim našim zlatnim devojkama. Kupili ste karte za Rio, odnosno vredno ih i marljivo zaradile. Marina, odmor, pa onda... Pa već u novembru kreću kvalifikacije, to je onako sada nešto što je... Nama je Rio blizu, tu je sad, ali je jako daleko i ne možemo još o tome da pričamo. Treba razmišljati, kažem, malo sad samo da se sve slegne, znate kako ide i već krenuti ozbiljnije da se razmišlja o tim kvalifikacijama za evropsko. U novembru mesecu to već kreće. Još nešto vredno što ste nam svima ostavili, to je ženska košarka koja je ponovo na onim pravim granama u Srbiji na kojima i treba da bude. I ono što je Ana Dabović rekla... Ja mislim da je i mi, kako je ženska košarka bila sve popularnije, kako se razvijala na neki način, smo i sve više bile svesne koliko i mi moramo drugačije da se ponašamo i da budemo pravi primer, ne samo na terenu svojim igrati. Posle, kad se sve ovo završi, otići ću malo na neki odmor sa svojom porodicom, čisto da provedem vreme sa njima, pošto tokom sezoni nemam baš puno vremena da provodim sa njima, tako da i posle, naravno, dalje što ima vezano za... I posle, redom, jedna po jedna obaveza. Mnogo vam hvala što ste bile gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama. 2. jul, svakako tu smo da ispratimo i da se setimo tog našeg prvog zlata. Hvala. Hvala. Hvala.